I pozdrav svima i dobrodošli u novi vlog. Danas se nalazimo trenutno u mestu koje se zove Gior, valjda se tako čita, u Mađarskoj. To je posle Budimpešte. U današnjem vlogu idemo u Berlin. Ženi je rođendan, a i plus imamo neki biznis da završimo. Tako da to je neko putovanje Berlin. Možda svratimo do Praga, možda do Beča, vidjet ćemo polako. Dakle, cilj je Berlin, već smo prešli pola puta. Nisam htio da snimam, noć je bila, nije moglo ništa se vidi. Tako da to je to. Sada idemo u auto i krećemo dalje. Inače imamo nekih 750 km do Berlina, uzeli smo neki holiday inn baš u centru zbog parkinga i zbog svega i zbog blizine tih nekih kancelarija da idemo, tako da to je super. Inače ovdje nam je trebalo 750, tako da praktično smo na pola puta, 8 sati do Berlina, sada je oko 10 sati ujutru i krećemo polako. Evo nas na takozvanoj granici između Mađarske i Slovačke. Inače na pola smo rezervoara i sada idemo tamo. I fore što ovdje planiramo da sipamo gorivo, tako da sipat ćemo tamo gorivo. Ćemo da vidimo da li će neko da nas zaustavlja ili ne. Mi sve imamo, tako da ne bi trebalo. Sipali smo gorivo sada prvi put u Slovačkoj, zašto? Zato što je dosta jeftinije, kao što sam rekao, nego u Češkoj, u koju praktično sad ulazimo vrlo brzo. Ovdje je litar 1.39, 1.40 otprilike u evrima, što je oko 165-6 dinara, što je skoro 20 dinara ili ti 15-20 centi jeftinije nego kod nas, ali opet još jeftinije nego u Češkoj, tako da eto iskoristili smo to. Idemo dalje i vrlo brzo idemo kroz Češku i još 6 sati imamo do naše destinacije. Sprva pauza, stali smo u Burger King, to nam je bilo najlakše, najbrže i sve ostalo. Tako da ovdje pravimo pauzu i možda posle eventualno još jedna pauza i nema puno pauze ja kad vozim, tako da bitno je da se stigne što pre do cilja, ali i normalnom vožnjom, ne prebrzom, tako da okej. Stigli smo u Prag, odnosno pokušavamo praktično da zaobiđemo Prag trenutno. Gužve su u gradu, to je očekivano. Tako da, okej, ove tri trake sve ima kako treba, idemo samo malo sporije, ali bitno je da se krećemo. Imamo još nekih 30-40 km do Drezdena, ušli smo u jedan tunel i izašli smo u ovu maglu. Naravno na snimku se vidi mnogo čistije nego što je u stvarnosti, ali jako, jako je slaba vidljivost. Upravo ulazimo sada u Nemačku i idemo polako dalje. Ovdje je padao sneg, vidi se sa strane da je čišćeno. Idemo lagano, iza nas jedan šleper, ispred nas jedan šleper, imamo bezbedne distance, upaljena svetla za maglu i polako vozimo. Stigli smo ljudi u Berlin, naši prvi metri u gradu, dakle idemo ka lokaciji, treba samo da se okrenemo ovdje negde, verovatno smo se zeznuli sada. Uspjeli smo da se snađemo, idemo dalje. Više za 6 km, treba će nam još 16 minuta, jeste gužva, ali nije nepodnošljivo, tako da stižemo vrlo brzo. Ne, ovdje je zatvoren. Idemo nas
Dakle, stigli smo juče, manje više ova je soba, nema ništa tu posebno. U suštini dogledali smo Đokovića, ja sam obavio neke poslove tako, na laptopu i sve ostalo. I idemo sada do grada, apsolutno sam u sivoj kombinaciji jer ceo grad je takav. I idemo do nekih spomenika, dosta su sad svi ti spomenici manje više onako depresivni. Neki su za, naravno, stradanje Jevreja i tako dalje i tako dalje, svačega ima, tako da proći ćemo to. Možda nisu super happy places, tako da razumite tamo ako ne budem super i nasmejan, čisto iz poštovanja. Tako da obići ćemo ta neka mesta, idemo naravno i na Kapiju i kasnije do Reichstaga i vidit ćemo šta još. Sve to nam je bukvalno od 5 do 20 minuta od ovog hotela, inače uzeli smo Holiday Inn zato što je tu blizu i zbog nečega što treba s poslom da završim. I plus, imaju parking, nije jeftino, stavit ću vam ovde negde sve te neke cene ili u opis pa ćete moći sami da vidite. Tako da to je to, idemo u šetnju. Ovo je prva lokacija, mada je ovo usputno. Ovo su inače ostaci velike železničke stanice, nije baš puno ostalo, ali ova ulazna kapija se vidi. Sad šta je fora? Uglavnom, ono zašto se vezuje baš ova stanica je, naravno, prenos Jevreja, naravno, u kampove po celoj Evropi. Tako da, po tome je, da kažemo, poznata. Mali jedan deo je samo sačuvan, mada ima grafita, nije, ne izgleda to savršeno. Ali eto, eto, samo nešto usput. Puno ovakvih stvari imate svugde, usput, pogotovo ovde po centru najviše. Inače, pošto je ovo glavni grad, dakle, imate razna, recimo, ministarstva, imate puno, puno muzeja, vidjet ćemo šta ćemo stići da obiđemo, ali da, i uglavnom, kao što vidite, sve je neverovatno sivo, do duše izabrali smo možda najgori mesec, zato ćemo što se tiče vremena, ali ono, bitno da nema se nešto puno padavina, tako da je podnošljivo. Što se tiče parkinga, evo, na primjer, ovaj je besplatan. Imate, naravno, punjače, mada ovo mislim da tek sad prave. Ali, da, ima dosta punjača, ima parkinga. Naš parking, konkretno, koji je vezan za hotel, kao nije njihov parking, nešto tamo komplikuju, je 25 evra dnevno, neki drugi su po 15-16. Tako da, eto, kod nas je super, zato što stvarno nema gužve. Prostoran parking unutra je, tako da, ono, super bezbedno i sve ostalo. Evo ovde imamo još jedan muzej, ovde kao gde mi stojimo sada i kako je to izgledalo u tom trenutku, ovo je kao posle rata, odnosno ovo je konkretno 68. kao kada su stavili Berlinski zid, znači suštinski, ja kad bi se okrenuo, Berlinski zid bi trebalo da je ovde, ali vidite koja je to razlika između 68. i sada. Ima inače i puno besplatnih muzeja, cene su od 7-8 evra i tako dalje. Ima jedan DDR muzej, to ćemo, ja mislim, da idemo ako stignemo sutra, ako budu radili nešto kao danas ne rade, i onda možda vidite kako se tamo živelo, one sobe i sve ostalo, mada to i dalje ima kod nas, ali ići ćemo to verovatno da obiđemo. Nastavljamo dalje, ovde je železnička stanica, pazite vi ove zgrade, i Post Danner Platz, tako da to je ta ideja. Mi smo na još 5-6 minuta od naše prve destinacije. Bez uloženja u politiku, ali po celom gradu su uz nemačke i ukrajinske zastave. Inače, ova Hondica je mnogo dobar auto. Električni, retro. Idemo dalje. Eno ga tamo svi doljini, vidi Reichstag. Ići ćemo i tamo, ali prvo idemo do memorialnog muzeja koji nam je odmah tu. Ovo je, dakle, ulaz u ovaj memorialni deo. Neću previše snimati, ipak nije baš neka vesela tema, ali čisto vidite kako to izgleda. Dakle, može da se uđe bilo gde, možete da šetate i sve ostalo. Tako da, eto, prošetat ćemo. Inače, ima 2710 ovih stubova i imate i podzemni muzej. Ko želi da ide, samo je to više ovde ne ide. S strane vam je američka ambasada, čisto da se zna ko je gazda, a ispred nas je Brandenburška kapija, a sa leve strane nam je odmah Reichstag, tako da dobra stvar kod Berlina je da su te neke stvari koje bi eto trebalo vidjeti sve prilično blizu i može bez problema da se sve to obiđe peške. Nastavljamo dalje, k
kad prođete s ove strane kroz Kapiju, uglavnom je ovo mesto gde su turisti i odakle svi slikaju samu Kapiju. Tako da, kada se okrenete, u suštini, to je to. Sad ćemo malo da snimimo iz bolje pozicije da vidite malo lepše. U ovom delu, kao što sam rekao, su brojne ambasade. Uglavnom, ambasade pobednice u tom Drugom svetskom ratu, tako da tamo je američka, a ovde su Francuzi, imamo tamo EU i slično. Fali jedna, ne znam gde je, ali eto. Evo, čuveni Reichstag, ali očigledno je da su radovi, vidite da je praktično zabarikadirano sve. Sa obe strane, probat ćemo sa one tamo strane da priđemo malo bliže, ali da, trenutno su očigledno neki radovi, tu je i bager i sve, tako da idemo sa one druge strane da vidimo šta može. Evo, kao što vidite, ovde su radovi, ovde uzimate ako hoćete da idete unutra sve što vam treba, jel te? I to je otprilike to, dakle, stvarno ima dosta radova, eto, šta da radimo, tako nam se zadesilo. Tamo imate jedan veliki znak, We Remember. I ovako izgleda od spolja. Imate naravno i onu kuglu gore kristalno, to se baš ne vidi iz ovog ugla savršeno. Ali da, koliko sam puta ovo gledao u dokumentarcima, čudno je stvarno biti ovde. Evo nas u gift shopu. Ove stvarčice su po 5 evra, 3 su 12, tako nešto. Zanimljivo je da uz sve vam nude ove kamenčiće, odnosno kao delove zida ili tako nešto slično. Ali nije loše. Puno figurica čuvenog Trabanta i slično, naravno. Evo i ruska ambasada, ali vidite da je sve tu ograđeno. A ovo je verovatno trenutna situacija vezano za Ukrajinu, verovatno ovo je memorialni deo. Mislim da sam to čak vidio i na Google, da su to baš tu stavili, tako da je. Sada do druge strane, ponovo nekih 15-20 minuta pešaka nam treba. Ovde na sredini, kao što ste vidio malo pre, imate ovaj deo gde možete da pešačite. Možete ovde sa strane, tu su prodavnice i poenta je da idemo na tog muzeja, tu je i katedrala, sve je to tamo u daljini. Idemo sada, nastavljamo našu šetnju, ovde je bilo neverovatno puno stvari da se vidi, tako da ćemo proći kroz ono što je bilo najinteresantnije. Tu je bila gradska biblioteka, kroz koju ćemo kasnije i proći, morali smo da se vratimo da vidimo šta ima. Ovo je spomenik kralju Fridrihu II. Dakle, konj, kao i u svim našim gradovima, samo je ovdje ima malo više detalja. Dalje, također ima još puno ovdje institucija okolo, ono što je dobro, stvarno nije bilo puno saobraćaja. E, ono što je ovdje zanimljivo jeste biblioteka u koju smo ušli. Vi možete da platite i da koristite biblioteku dalje ako želite, čak imate i da jedete ako želite u biblioteci, što je isto jedna super opcija. Mi smo već ranije smislili šta ćemo da jedemo, pa nismo išli ovde na ručak, ali jeste ako želite, je to potencijalno jeftinija opcija. Ovde odmah posle biblioteke je i univerzitet u Berlinu, također jedna jako lepa, masivna zgrada, opet meni vrlo interesantno. Odmah tu preko puta je opera i kažem u ovom delu brojne, brojne interesantne zgrade. Kođe još jedan spomenik preko puta, ovo je jako čudno, je onako jedna mala statua, pa samo čovek stoji tu. Ovo je sad istorijski muzej kojim sam ja iskreno razočaran. Zašto? Zato što je istorijski deo bukvalno zatvoren, što je prosto neverovatno. Tu je neki umetnički deo, ali istorijski deo muzeja nema ga. I u nastavku imamo James Simon galeriju, pa ovde u tom delu opet ima puno različitih muzeja, opet mi ovde u jednom danu nismo išli nigde, čisto da možemo da obiđemo što više, bit će valjda neki drugi put. Tako da ovde u ovom delu ogroman broj mesta koje možete posetiti, gde možete ući. Tu je bio jedan muzej gde ste mogli da vidite sve i svašta, recimo iz egipatske kulture i slično. Dakle, stvarno masivne zgrade sa puno istorije.
U nastavku imate ovde još nekih, ovo je prelep ovaj deo, prelazak preko reke, a takođe tu je i ova katedrala koja je trenutno u nekoj polu obnovi i tako dalje, radi se tu dosta. Verujem da ovde na proleće stvarno. Verujem da ovde na proleće stvarno divno. Sada ne izgleda loše, ali je trenutno polako prelazimo u jači minus. Tako da nećemo još puno. Ali eto. Ovde imate bukvalno nekoliko muzeja u jednom. I stvarno treba da izaberete ono što vas najviše zanima, što baš i nije toliko lako. Dakle, stvarno ima puno, puno stvari tu. A mi nastavljamo dalje, stvarno prelepo ovo šetalište. Pa čak i ovako zimi ima malo ovde ukršeno i dalje, ali je većina već skinuta. I dalje, puno lokacija. Nisam očekivao baš ovoliko da bude i da je toliko sve onako pešaka lagano dostupno, što je stvarno, stvarno ekstra. Tako da ako volite da šetate, muzeje, stvarno ima šta da se vidi. Još muzeja, ljudi, još zgrada, još svega, milion stvari, bukvalno milion stvari. Realno treba nekih 7 do 10 dana da se dođe. Ako vas to naravno zanima. Inače, vreme kao što vidite je strašno. Još jedno mesto koje smo hteli da obiđemo, evo imate ovaj stari znak, ulazite kad su bili sektori, međutim, ovaj deo gde je u stvari muzej i sve je zatvoren do 26. januara, a mi tada krećemo kući, tako da baš nemam sreći. I onaj Deder muzej isto zatvoren do marta čak, tako da ne da mi se. Ovo ovde je checkpoint Charlie, dakle ovde se, kao što ste videli malo pre, prelazilo u američki deo, da kažemo. I ovo je ostalo i sačuvano je ovde i sada ima tako puno turista koji se tu slikaju. U prodavnici ima svega, baš svega. Razne ukuse ovih pića koje imaju kod nas, ali nema tih ukusa. Kako je ovo kola? Sa vanilom, evo je čeri. A, zanimljivo. Tako da svačeg ima, sad tražimo tu neke stvari da kupimo, da grickamo večeras, jer nećemo nigde da se hladimo. Piva, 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 piva. Ima neki Beck's Gold, to nikad nisam probao. To su otprilike cene, otprilike sve manje više evro. Što se tiče tih raznih piva. Ima naravno ovih nekih premium koji su malo skupi. I evo nas, stigli smo do galerije sa istočne strane, odnosno ovo se zove East Side Gallery. Ovde je zid i pored zida, sada ćete vidjeti, ima puno grafita i tu je svašta ispisano. Koristili smo Uber da dođemo do ovde, od našeg hotela je bilo 14,5 evra, dakle 15. I sada ću vam pokažem ovde zid i da vidite kako to izgleda. Inače, preko puta se nalazi i čuvena Mercedes-Benz Arena. Jako izgleda moderno i ovaj deo, kao što vidite, jako lep i modern. Međutim, oni delovi kroz koje smo prošli da bi došli ovde, to je ovamo sa druge strane, što je onako van centra i po uličicama, ne liči previše na Nemačku, više liči na one stare, možda, delove Beograda, ali ne stare, one lepe, nego one baš iz 90-ih, komunističke. Tako da, mislim, to je svakako jedan veliki deo Berlina, ta arhitektura
koja je naravno obeležila taj period, pogotovo pod tim sovjetskim utjecajem. Tako da to se puno vidi po Berlinu, ali ovdje ovaj deo pored reke, kao što vidite, dosta su modernije ove zgrade. Inače, svaki ovaj kao grafit ima neku priču, neku poruku, tako da ima svakakih ovdje izdanja. I otprilike svako se dole potpisao, piše godina itd. itd. Tako da je jako zanimljivo. Stvarno je jako zanimljivo, stvarno ima prelepih stvari. Ovo je kao neka, da kažemo, galerija na otvorenom. Baš je dobro. I totalno su različiti stilovi, nije samo ono da je grafit, vidite, na primjer, ovo je dosta drugačije od nekih drugih tamo stvari. Na primjer, ovo je zanimljiva fora, kao idemo u japanski sektor. I onda tu neke, nešto što bi trebalo da predstavlja Japan, vidite ovu belu boju, pa crvena je onaj, naravno, deo zastave. I ovo ostalo su prepoznatljivi simboli Japana. Tu je zgrada Mercedesa, najveći logo Mercedesa ikada, samo za fanove. Inače, u ovom delu se vidi da se dosta gradi i dosta me podsjeća onako. Malo čak i na Beograd na vodi, slično ove nove zgrade, mislim one sve izgledaju prilično slično, ali eto, taj deo skroz modern. Ah, evo ga i čuveni trabant, probija zid. Kako je dobro nacrtan, bukvalno izgleda savršeno. Evo nas sada na reci, evo ga ovaj most, onako u ruskom stilu, jel te? Stvarno izgleda dobro, tu smo prošli pored kolima malo pre. I jako lepo izgleda, inače ovdje kao ima neki besplatan Wi-Fi. Imate, mislim, sve ovo na proleći, naravno mnogo lepše, ali šta je tu? I evo, verovatno, najčuveniji ovdje nacrtan. Zanimljivo je biti ovdje generalno u ovom vremenu, s obzirom na sve što se dešava trenutno u svetu. Malo podsjetnik istorije i neke stvari. I evo idemo sada u ovaj mall da se malo zgrejemo. Potencijalno popijemo kafu, dakle to je ovaj East Side Mall. I sve je ovdje u suštini u sklopu ove Mercedes-Benz arene, ovdje imate ovu muzičku halu gdje su koncerti itd. Ima parkinga, tako da to nije problem, čak imate one znake gdje piše koliko mjesta ima i slično. A ovdje imate koje su sad sve tu aktualni događaji u okviru ovog kompleksa. Evo je tržni centar, dakle odmah pored Mercedes-Benz arene. Stvarno da je sve dosta novo, dosta moderno, onako, nije loše. Evo nas u molu, dakle uopšte nema gužve nigde, mislim generalno radni dan je. Imamo ovdje Top Lady Jana Šolju, odmah danas na Vuku da potrošimo novce, ali ne damo se. Idemo dalje, Trabant, uvek lepa stvar. Ima ovdje ponovo puno ovih stvarčica za suvenire i tako to. Završili smo i biznis sastanke i sve, i sada polako idemo kući, odnosno idemo prvo malo do Bratislave, jedan dan, i onda idemo kući. Tako da to je to što se tiče svih ovih stvari iz Berlina. Inače, jako nam se dopao Berlin, veliki je, ima stvarno svašta da se vidi, drugačije od ostatka Nemačke gdje smo bili. Bili smo tamo, Jana je čak i studirala u Bambergu dole, pa sam bio i po Bambergu, i po Nimbergu, i po Minhenu, i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ova Nemačka je naravno totalno, totalno drugačija i iskreno zato mi je zanimljivo. Naravno, neće se sviđati svakome, pogotovo zato što je tolika razlika, ali meni se baš ta razlika i sviđa da vidim nešto malo drugačije. Tako da, to je to, idemo dalje.